Drugi večerašnji termin za predstavljanje izbornih lista, izbori 2014. kandidata i nosilaca lista pripoje Saši Raduloviću, Dosta je bilo, zapravo Dosta je bilo, Saša Radulović, koji je naš večerašnji gost. Gospodine Radulović, dobrovečer. Dobrovečer. Do skoro ili sam se ja to prevareo, negde u medijima sam čitao da Dosta je bilo restart. Ovde toga na listi nema. Pa lista se zove Dosta je bilo, a restart je da restartujemo parazitski sistem i da izgradimo zdrav i nov sistem koji je u interesu građana Srbije. Vi ste doskoro bili i ministar u Vladi Republike Srbije, zapravo negde avgusta meseca 2013. u rekonstruisanoj vladi Ivice Dačića, a potom ste ostavku na mesto ministra podneli 24. januara 2014. Nekako nedugo zatim, 10 dana, čini mi se, potom, objavili ste da idete u politiku. Zbog čega napuštate mesto stručnjaka i posvećate se politici? Pa ja sam ušao, odnosno prihvatio sam funkciju ministra privrede koja mi je ponuđena da bi sproveo neke teške reforme na koje Srbija čeka više od deceniju. Hteo sam da uvedem red u privredu. Stvari koje sam predložio, reforme koje sam predložio, za njih je bila saglasnost pre nego što sam ušao u vladu. Započeo sam taj posao i zaustavljen sam u poslu. Aleksandar Vučić je odustao od reformi, one su otpadale jedna po jedna. Reforme su jasno definisane u ekspozeu premijera, on je to pročitao pred Skupštinom, ja sam radio ekonomski deo tog programa zajedno sa Lazarom Krstićem i kako su reforme otpadale jedna po jedna, mi smo se borili do kraja da isprovedemo, zato što smatramo da su suštinski važne za građane Srbije, centralno pitanje demontaža parazitskog sistema koji izjeda zdravo društvo. Poslednja reforma je otpala 20. januara, ako se sećate, i nakon toga sam tražio izjašnjenje vlade po tom pitanju, nisam ga dobio i podneo sam ostavku. Vaša biografija je zanimljiva. Rođeni ste 1965. u Bihaću. Dosta rano ste, čini mi se, napustili zemlju. Negde 80. godina ste živjeli u Americi, Kanadi. Sticali iskustva, bili ste konsultanti, direktor mnogih firmi. U zemlju ste se vratili 2005. Tako je. Sa kakvim iskustvom i šta ste želi u tom trenutku? Pa ja sam inženjer elektrotehnike, to sam završio, odmah sam napustio zemlju posle fakulteta. Počeo sam karijeru u Siemensu u Nemačkoj, tamo sam radio na nuklearnim elektranama, sistemima za nadzor, posle toga prešao u Kanadu, u Ameriku, tamo sam vodio svoje kompanije, internet, IT industrija, do 150 zaposlenih sa velikim investicijama, radili smo sa najvećim svetskim kompanijama. Onda su deca zaboravila srpski, rodila su se u Kanadi, pa smo odlučili da se vratimo, da deca vrate jezik. To se desilo za 3 meseca, međutim, ja sam ušao u jednu stvar, u drugu stvar i tako i ostao ovde. U Srbiji je lepo, može lepo da se živi ako nemate egzistencijalne probleme. Nažalost, velika većina građana Srbije živi loše i to je ono kako mi vidimo problem zbog parazitskog sistema, zbog velikog tereta koji je navaljen na sistem, zbog toga Srbija ne može napred. To moramo da ispravimo da bi građani živjeli bolje. Jednom prilikom ste izjavili u medijima da vi želite da uvedete takav sistem i takav način života kakav je recimo u Kanadi ili čak Australiji. Kako to uraditi? Pa Srbiji, ako hoćemo da se zovemo odgovornim i humanim društvom, moramo da imamo jak sistem socijalne zaštite. Potrebno je odvojiti privredu od sistema socijalne zaštite. Privreda, ekonomija, treba da se bavi efikasnošću, kvalitetom, na tržištu da postiže uspehe, pravi profit, da bi mogla da plati jak sistem socijalne zaštite. U čemu se sastoji jak sistem socijalne zaštite? Prvo, mora da bude zdravstveno osiguranje za sve onako kako to garantuje Ustav. Ustav kaže da svi građani imaju zdravstveno osiguranje, onda ne možete zakonima i podzakonskim aktima da urušavate to pravo i da uslovljavate, recimo, overu zdravstvenih knjižica. Svi građani moraju da imaju zdravstveno osiguranje, uključujući i poljoprivrednike i sve nezaposlene. Zatim, socijalno ugrožene porodice. Ako nemate dovoljno prihoda za svoju porodicu, onda država treba da vam pomogne, ako smo humano društvo, da dobijete minimum prihoda koji je potreban. Ako uporedimo kanadski sistem i srpske uslove i uzmemo te prosečne plate i životni standard tamo i ovde, u Srbiji bi to značilo nekih 15.000 dinara socijalne pomoći po porodici,
plus 5.000 za svakog dodatnog člana porodice, tako da tročlane porodice primaju 25.000, četvoročlane 30.000. Tako da ako izgubite posao, postoji ta mreža socijalne zaštite koja vam pomogne da se vratite na tržište rada. Posao države u tom slučaju je da vam pomogne kod prekvalifikacije, dokvalifikacije, da vam pomogne da tražite posao, isto tako da učestvujete u nekim radovima koje organizuje država, gde dok ste na socijalnoj pomoći pokušavate da se vratite u sistem. Znači, nama treba takav jedan sistem socijalne zaštite. Ako se pitate da li tako nešto možemo da platimo, za pola miliona socijalno ugroženih porodica, sa 1,5 miliona građana Srbije, trošak je 1,5 milijardi evra na godišnjem nivou. Sadašnji sistem socijalne zaštite košta nas 1,5 milijardi evra. Što znači da imamo jedan porušen sistem koji loše funkcioniše, gde novac ne odlazi do onih kojima je pomoć potrebna, a umesto toga mogli bi da imamo univerzalan sistem socijalne zaštite i način na koji funkcioniše ne donosite stotine papira da dokažete da vam treba socijalna pomoć, nego potpišete jednu izjavu pod krivičnom i materijalnom odgovornošću u kojoj kažete građanima Srbije da ste socijalno ugroženi, a onda država paralelno sa tim ima slučajnim izborom odabire ko će biti kontrolisan i oni koji varaju državu i građane Srbije i zloupotrebljavaju socijalnu pomoć bivaju kažnjeni i zatvorskim kaznama i oduzimanjem imovine. To je jedan sistem koji radi uređenim zemljama na svetu i trebao bi da radi kod nas. Treći deo socijalne zaštite je penzioni sistem. I tu nam trebaju penzije koje imaju socijalni deo, znači socijalne penzije i ekonomske penzije. Socijalne penzije su za svakog ko navrši 65 godina života. Država, ako smo humano društvo i ako taj čovek nema sredstava prihoda da živi, moramo da mu damo socijalnu penziju kao pomoć za dalji život i ona treba da bude negde u nivou ovog univerzalnog sistema koji sam opisao. To je bilo, zabuna oko tih 200 evra ili već... Jeste, to je izvrtanje reči, znači tu smo govorili o socijalnim penzijama, a pored socijalnih imate ekonomske penzije, a to je odvajate od plate u vidu doprinosa, ulažete recimo u penzione fondove, a to je ono što treba da izgradimo u budućnosti, i onda su ekonomske penzije naravno veće od socijalnih penzija. I to je jedan deo koji ima uređeno društvo. Sada je pitanje da li sve to, takav jedan dobar sistem socijalne zaštite, možemo da platimo. Možemo, ali ne može i to i parazitski sistem koji izjeda društvo. Da opišem samo kratko karakteristike. To razumete, da. Jeste, karakteristike sistema. Znači, to je jedan parazitski partijski sistem gde su partije instalirale desetine hiljada svojih kadrova. U javnom sektoru radi preko 700.000 ljudi. Oko 15% toga i više su partijski zaposleni sa kupljenim diplomama koji ne rade svoj posao i koji u suštini obavljaju poslove za stranke, a plaćaju ih poreski obveznici. Tako nešto je neizdrživo na godišnjem nivou, to nas košta 1,5 milijardi evra. Pored toga imate i burazersku ekonomiju, gde pojedini povlašćeni privrednici imaju ugovore sa državom, sa javnim preduzećima, dobijaju subvencije, takođe partijski povezani. To su stotine miliona evra. A onda burazerske banke, kao što su Agrobanka, Metals banka, Razvojna banka Vojvodine, Privredna banka Beograd, sad i Univerzal banka, gde su iste te firme dobijali velike kredite, opteretili firme, one su propale, opterećuju banke i na kraju pogodite ko plaća ceh. Građani Srbije. To su 1,5 milijarde evra. Znači, da li možemo da platimo dobar sistem socijalne zaštite? Ja kažem, naravno da možemo. Ali ne može i to i ove milijarde u parazitskom sistemu. I ako me pitate, ako otpustimo 15% partijski zaposlenog viška, to ne znači da imamo 15% viška lekara, daleko bilo, ili 15% viška profesora, ali imamo partijski zaposlenih toliko. Ako izgube posao, onda će izgubiti deluks socijalnu pomoć u javnom sektoru, a dobit će socijalnu pomoć koja pripada svim građanima Srbije. To je ogromna ušteda i ako uskladimo sistem kako treba, ako demontiramo ovaj parazitski sistem, dobit ćemo sistem koji su mehanizmi? Pa to Ministarstvo privrede je pokazalo kako se to radi. Znači, to se radi oblast po oblast, zakon po zakon, institucija po institucija. Uvodite kriterijume, jasno merljiva pravila, institucije koje sprovode te zakone, institucije koje nadziru sprovođenje zakona. Kad to uradite, polako čistite oblast po oblast i sistem polako dolazi u normalu i možete da platite sve ono što građanima Srbije zaista treba. To je jedan vid
vašeg programa, ali sve se nekako kreće od ekonomije i privrede na samom terenu. Tako je. Koliko radimo i koliko zaradimo da bismo napunili te fondove, da bi sutra mogli te ekonomske penzije, kako ste ih već nazvali, da uplaćujemo i sami. E to je sad ovaj deo gde smo rekli da socijalnu politiku treba odvojiti od privrede. Znači, socijalnom politikom se bavi država, a privredom se bave privrednici. Političari niti zapošljavaju, niti otvaraju fabrike, niti otvaraju radna mesta, a samo o tome i pričaju. Posao političara i države je da stvori uslove kako bi privrednici otvarali radna mesta, kako bi dobili privredni rast i kako bi to stvaralo ta nova radna mesta i diglo životni standard građana. Sad, da bi privrednici mogli to da rade, morate da im stvorite uslove. Koji su ključni uslovi, odnosno ključni problemi? Prvo, naše poresko opterećenje je ogromno. Posebno poresko opterećenje rada, a to su porezi i doprinosi, mi zovemo nameti na rad. Oni su nerazumni u Srbiji. Ako zaradite 300 evra, da bi poslovali legalno, tih 300 evra, 120 morate da date državi, da bi vama ostalo 180. To je nerazumno. Ako imate jednog molera ili jednog web programera koji pogodi jedan posao ili bilo koja druga delatnost, u vrednosti od 300 evra da bi bio legalan, 120 mora da da državi. To se ne dešava. Kao rezultat imamo ogromnu sivu ekonomiju. 30% brutodruštvenog proizvoda. Pola miliona ljudi radi u toj zoni, sivoj zoni. Znači, mi moramo da ispravimo taj sistem i da uvedemo progresivno oporezivanje, tako da kad zaradite malo, onoliko koliko je potrebno za biološko opstanak vas i vaše porodice, da dobijete mali porez. Kako zarađujete više, tako plaćate više. To radi u svim uspešnim zemljama u svetu. I ima jedna interesantna stvar, ja sam živio u Nemačkoj, u Kanadi, u Americi. Sva uspešna društva liče jedno na drugo sa svojim rešenjima. A sva neuspešna su neuspešna na svoj poseban način. Mi treba da se ugledamo na uspešna društva i da implementiramo ono što tamo funkcioniše, i to može i mora da funkcioniše i u Srbiji. Znači, moramo da smanjimo namete na rad kako bi proizvodnja koja zapošljava ljude postala jeftinija i time konkurentnija. Konkurentnija proizvodnja u odnosu na uvoz i trange frange. Kad to uradite, više profita će se stvarati u proizvodnim delatnostima. A to onda znači više kapitala ide na takve investicije, a ne na nekretnine, Beograde na vodi i slične avanture. Ali kako sve to uradite, gospodine Radulović, ako u ovom trenutku, a vi to dobro znate, imamo oko 160 preduzeća koje su u takozvanom restrukturiranju, a isto tako veliki broj preduzeća za mene lično kao laika u dugom stečajnom postupku. Pretjerano dugo traju ti stečaji. Ako se, vratit ću vas na ekspoze premijera, tamo smo rekli pet ključnih reformi u ekonomiji. Pod jedan, regulatorna reforma. To potiče, znači prvo zakon o radu, zakon o privatizaciji, zakon o stečaju, zakon o planiranju izgradnji. Zatim, drugo pitanje, smanjenje nameta na rad, o tome sam govorio, to je rasterećenje privrede, to je najbolja subvencija. Zatim, pod tri, dovođenje u red tih preduzeća u restrukturiranju, 153. Oni su preko deceniju u restrukturiranju, tamo se ništa ne restrukturira. Ministarstvo privrede je krenulo sa restrukturiranjem još u septembru mesecu, pravili smo one lične karte, ako se sećate. I šta je tu cilj? Pa svako preduzeće mora da zna kakvom imovinom raspolaže, koliko je ta imovina vredna, koje obaveze ima, ko su kupci, ko su dobavljači, i da napravi poslovni plan za narednu godinu. Na tome smo radili i prateća dva zakona smo hteli da donesemo, koji bi onda stvorili pravni okvir da završimo restrukturiranje. Taj posao smo, ovu pripremu smo gotovo završili kada smo zaustavljeni u poslu, kada je Aleksandar Vučić odlučio da odustane od tih reformi. Ključni razlog za to je da ta preduzeća kontrolišu nadzorni odbori, koje kontrolišu političke stranke, gde stavljaju svoje kadrove, i praktično je nemoguće napraviti promenu. Zakonske izmene koje smo predložile bi demontirale taj sistem, ukinule tu jednu važnu polugu koju koriste političke stranke i omogućile da dođe do restrukturiranja tih preduzeća. Mi verujemo da veći broj njih ima budućnost, i to u startu ne tako što će izvoziti na zapad, ali postoji neka druga tržišta za koje, na kojima je moguće plasirati tu robu. Ali suština je uvođenje reda, domaćinskog ponašanja. Uveli smo, recimo, pravilo kad smo čistili agenciju za privatizaciju da sva ta preduzeća u restrukturiranju na dnevnom nivou šalju izvode iz banke.
kako bi se pratilo kako troše novac i kako bi se pratilo kako bi kako u stvari posluju sva ta preduzeća. Znači, imali smo rešenje za to i zaustavljeni smo zato što bi, recimo, nakon stupanja na snagu tog zakona direktor RTB Bora izgubio posao sutradan. A on vodi kampanju SNS-a u Boru. Dobro, ali šta, recimo, deo tih preduzeća, kako smo ih označili u restrukturiranju, koja opstanu i imaju tržište, da li u Srbiji, da li u zemljama okruženja, ali šta sa onim preduzećima koja ne bi opstale, šta sa ljudima koji su radili u njima? Zbog toga ovaj univerzalan sistem socijalne zaštite sa jedne strane i zbog toga tranzicioni fond koji smo formirali, koji je deo budžeta za 2014. godinu, da tim ljudima pomogne da izađu iz nečega što nema budućnosti i da nađu novo radno mesto. Znači, ne možete da držite ta preduzeća koja vam na godišnjem nivou nas koštaju 750 miliona dolara. To je neizdrživo za jednu malu zemlju kao što je Srbija. Znači, ako se vratimo na ovaj trošak parazitskog sistema, on je veći nego što je ukupan godišnji deficit Srbije. Što znači, ako bi ukinuli parazitski sistem, mi ne bi imali deficita. Znači, to je taj red veličine i toliko nas taj sistem košta. Da ne govorimo o negativnoj selekciji koju kreira, gde loši kadrovi ispadaju na površinu, gde se pametni ljudi povlače, zbog toga i živimo ovako loše kao što živimo. Ja spomenuo sam stečaje. Mnoge firme su pretjerano dugo u stečaju. Imate iskustva u tome. Kažu da stečajne sudije kontrolišu stečajne upravnike i da tu postoji nekakva uzročno-posledična veza, pa ti stečaji koji ne moraju uvek da budu katastrofa za preduzeće koje u stečaju, već možda i lek da se radi bolje. Zbog toga smo i menjali zakon o stečaju i uveli neke ključne stvari. Prva je bila da potraživanje radnika na ime neisplaćenih zarada budu u prvom isplatnom redu za sve godine za koje preduzeće dužno radnicima. Takođe, da radni staž bude povezan za sve godine, do sad je bilo za dve godine. Zatim smo uveli takođe da povezana lica, znači ovi biznismeni koji su uzeli kredite, opteretili preduzeće, oterali ih u stečaj, da njihova potraživanja, koja sad imaju preko povezanih lica, to je uglavnom namešteno, spadaju u poslednji isplatni red. Tako da dobavljači dobiju deo novca. Uveli smo maksimalnu transparentnost u radu stečajnog upravnika i stečajnog sudije, tako da sve bude javno dostupno poveriocima, a poverioci su ti, a među poveriocima su i radnici, su ti koji treba da kontrolišu postupak i da gledaju da se on odvija u njihovom interesu onako kako je to zakon predvideo. Imali smo čitav niz odredbi koje su to trebali da urade. To je predstavljalo takođe veliki problem zato što bi razrešilo taj problem. Evo, jedan konkretan primer, da bi bilo možda našim gledocima bliže. Agroživ, farme su pod stečajem, ali ako one budu prodate, automatski klanica staje sa 1500 ljudi. Kako to rešiti? Pa to nije toliko teško da se reši, međutim problem je što ima jako mnogo interesa, o tome postoje ljudi kojima je u interesu da se to reši, odnosno da se ne reši, nego da ostane u stanju u kome je danas. I izmene zakona o stečaju su trebala i taj problem da reše, gde imate matično preduzeće i povezana lica, tu kod Agroživa imate čitavu šumu preduzeća, da se to konsoliduje u jedan stečajni postupak kako bi se očuvao integritet cijelog sistema, a ne rasparčavalo i izgubila suština u svemu tome. Stečaj jeste tu da kod preduzeća koji imaju proizvodnju, imaju proizvod, tržište, jako važno, radnike i zaposlene koji poznaju tržište i poznaju tehnologiju, da ih očuvaju i da ih vrate na tržište kad otklone probleme, otkače delove koji nisu produktivni i ostave ono što je važno za preduzeće. To je jedna od reformi koje smo sprovodili. Druge reforme su se ticale javnih preduzeća. Srbijagas, na primjer, ogroman gubitaš, Železnice, ogroman gubitaš. Mi moramo da prekinemo sa partijskim zapošljavanjem. Ne može vaš kum da bude direktor EMS-a. Ne može sin da bude direktor Pošta Srbije. Ne mogu kadrovi razni politički da budu direktori Železnica, direktori Srbijagasa, RTB Bora. To urušava sistem, troškovi po građane su ogromni. Znači, govorimo o stotinama miliona evra, neki od ovih preduzeća imaju dugove od milijardu evra. To morate da postavite na zdrave noge, morate da imate principe korporativnog upravljanja da bi to funkcionisalo. To radi u uređenom svetu. Problem koji mi ne možemo da savladamo je partijski uticaj na sve te kadrove, na sva ta preduzeća. Zbog svega toga i živimo ovako loše. Kakav je stav vaše liste o mogućnosti stranih investicija?
Koje sistemske zakone još treba doneti da bi strani investitori rekli, mi smo u Srbiji sigurni i ulažemo kapital? Najvažnija stvar za strane investitore je privredni ambijent, poreski sistem, pravna sigurnost. To je isto toliko važno, ako ne i važnije, za domaću privredu. Kad govorimo o ekonomskoj politici, ona mora se okrene ka domaćoj privredi. Ako učinite sistem dobrim za domaćeg privrednika, onda će on biti dobar i za stranog ulagača. I to vam je osnovni princip. Subvencionisanje je jedan potpuno pogrešan model, koji nas košta jako puno i koji dao katastrofalne rezultate. Dok smo kupovali radna mesta na tuce, gubili smo ih na hiljadu. Domaća privreda nam propada, a mi dajemo multinacionalnim korporacijama novac da otvore fabrike ovde gde imaju jeftinu radnu snagu, ne plaćaju nikakve poreze i to bi trebao da bude model razvoja Srbije. To je potpuno pogrešno. Jedna ključna stvar koju treba pomenuti u ovom kontekstu su tajni ugovori. Znači, svi ugovori koje država Srbija potpisuje su tajni. Nijedan ne možete da vidite. Recimo, ugovor sa Etihadom. Ja sam rekao da je taj ugovor štetan. Aleksandar Vučić kaže da nije. Jedini način da to proverimo je da ugovor bude dat na uvid javnosti, pa da pogledamo da li je taj ugovor štetan ili nije. Inače, Aleksandar Vučić je obećao da će 20. februara taj ugovor biti učinjen dostupan javnosti, do danas ga nije objavio. Tako se ne možemo ponašati. Isto tako Beograd na vodi. To su tajni ugovori. I zar to nije pitanje za Beograđane? Znači, prvo, grad Beograd treba, građani Beograda, treba da vide šta žele u Savskom amfiteatru. Pa da angažujemo urbaniste da nam prave planove za to. Ono što mi želimo da tu bude. Ne ono što bi investitor hteo. Pa da nakon toga, kad to prođe javne konkurse i debate, da nakon toga pravimo javne tendere za određene delove tog amfiteatra da bi razvijeli Beograd onako kako to treba Beograđanima. Imamo li vremena, gospodine Radulovića, za sve to? Pogotovo kad je reč o tenderima, ima dosta primedaba, ne na ovakvu strukturu, ali vi imate situaciju možda paradoksalnu, da vam je potreban tender za dve kante boje. Jeste, ali ovo nisu dve kante boje. Ovo je veliki deo grada Beograda. Sa tajnim ugovorima moramo prekinuti. Znači, svi ugovori koje država Srbija potpisuje moraju da budu javni. Ja ovde po tim mislim i ugovor sa NIS-om, i ugovor za Bus Plus i Most na Adi, znači svi ugovori moraju da budu javni. Ne može, tajnim ugovorima pravimo štetu i proizvodimo nove 24 sporne privatizacije ili investicije za 4-5 godina kasnije, a građani Srbije ne znaju šta je ugovorima. Pokazujemo Ikarbus kupio šasi od Mercedesa, a ne pokazuju nam ugovor. Da vidimo da se ne radi o investiciji, nego o kupovini šasi, jer Mercedes hoće da prodaje šasi gradu Beogradu koji hoće da kupi autobuse. Ne možemo takvom demagogijom, iskrivajući činjenice od građana Srbije, manipulisati javnošću. I treba da znamo konačno šta ti ugovori nose, recimo Fiat takođe. Prva lekcija na prvoj godini ekonomije glasi resursi su ograničeni, oskudni. Da resursi nisu ograničeni, ne bi nam trebala ekonomija. Svak bi uzimao onoliko koliko mu treba. Pošto su resursi ograničeni, pitanje za sve ove investicije, da li je novac koji slupamo na takve projekte, a nikad nemamo ekonomsku analizu opravdanosti, jeste ikada videli to? Znači, ne radimo te takve stvari. Umesto toga, znači, da li smo taj novac mogli da upotrebimo za nešto drugo i dobijemo veće efekte i pozitivnije efekte po privredu? Moj odgovor je da. Pošto nikad ne radimo ekonomske analize, nikad ne predviđamo, odnosno ne kažemo šta ćemo tim novcem ostvariti, onda nikad ne možemo ni da merimo da li su investicije uspešne ili ne. Davati podsticaje po radnom mestu je duboko pogrešno. Kad sam kao ministar privrede razgovarao sa privrednicima u Austriji, pa me oni pitaju, kao, hteli bi da investiramo u Srbiju, dopadaju nam se ove vaše reforme, sistemski zakoni, smanjenje poreskog opterećenja, znači to su dobre stvari, priča o pravnoj sigurnosti, ali trebali su da dođu neke subvencije. Onda sam ih ja pitao, zamislite sledeću situaciju, dođete u Srbiju, počnete da poslujete, a onda država Srbija vašem konkurentu daje podsticaj da dođe u Srbiju i bude vama konkurencija. Da li bi vam se to svidelo? Naravno, odgovor je, pa kad to tako postavite, naravno da ne. Znači, ne možete na takav način voditi ekonomsku politiku, ne možete subvencionisati jednog proizvođača bojlera novcem drugog proizvođača bojlera. To je neodrživa perpetuum mobile ekonomija koja mora da prekine. Znači, tajne ugovore treba u potpunosti ukinuti,
jedini ugovori koji su prihvatljivi za građane Srbije su javni ugovori u koje građani imaju uvid i onda možete da vidite da li je urađen dobar ili loš posao. A inače, političari ne treba ni da se bave tim, nego treba se bave stvaranjem poslovnog ambijenta, smanjenjem poreskog opterećenja, smanjenjem birokratije, kako bi privrednici mogli da zarade, da stvore profit koji će dovesti do rasta zapošljavanja, koji će dovesti do rasta životnog standarda. Ja bih voleo da može obratno. Da nam prvo dođe do rasta životnog standarda, pa onda da dođe do rasta zaposlenosti, pa do privrednog rasta, pa da na tenane možemo da demontiramo parazitski sistem i menjamo, radimo reforme. Nažalost, ne može. Ključni problem koji moramo da rešimo, prvi problem je demontaža parazitskog sistema, partijski višak mora da ode, od toga tu ćemo stvariti ogromnu uštedu, nakon toga je čitava burazerska ekonomija koja ulazi u tkivo društva kroz tajne ugovore takođe mora da ode. A kad javnost bude imala uvid u ugovore, verujte mi, imaćemo potpuno drugačiju sliku. Kao ministar privrede ustanovio sam jedno pravilo za ministarstvo i za sve agencije u nadležnosti ministarstva. A pravilo je svaki mesec, za prethodni mesec, na sajtu se objavi potrošnja budžeta u prethodnom mesecu. Da vidite tačno kome je i koliko novca isplaćeno po kom osnovu i to da vidite tačno koje pravno i fizičko lice je dobilo novac poreskih obveznika. Ni jedno drugo ministarstvo to nije pratilo. To vam pokazuje da ne postoji želja za transparentnošću. Kad već govorimo o investicijama, dijaspora iz naše zemlje slovi za jedno od jačih, evropski posle italijanske, grčke i tako dalje. U kojoj meri smo sistemski rešili da privučemo eventualne investicije naših ljudi iz inostranstva, mada doznake nisu beznačajne ni sada na godišnjem nivou, ali one ipak idu u ličnu potrošnju. Naša lista ima veliku podršku iz dijaspore, javljaju nam se ljudi svakodnevno, zato što prepoznaju u našem programu ono što odlikuje sisteme u kojima oni žive. Dijaspori je potrebno isto ono što je potrebno domaćim privrednicima. Stabilan sistem, nemešanje politike u privredu, jasni zakoni, institucije koje sprovode te zakone, zakoni koji imaju smisla i pravno uređen sistem i oni će sami doći da investiraju. Dok god imate pravnu nesigurnost, jako je teško bilo kome ko je zaradio novac u inostranstvu da to donese u Srbiju i da mu to nestane, da mora da učestvuje u korupciji, to je najteži deo, da mora da potplaćuje ljude. Znači to tako jednostavno ne može. Znači, recimo u Kanadi, živjeli ste u Kanadi gde ima dosta bogatih naših sunarodnika, da li je to prvo, drugo ili treće kolonija, bez obzira, ali da li ste imali konkretan upit? Evo, ja imam toliko i toliko miliona dolara, želim da uložim u Srbiju, gde i kako? Nikad vam privrednik to neće reći. Zato što nije država ta koja će privredniku ili poslovnom čoveku reći gde da investira. Ljudi ne investiraju tamo gde im država kaže, nego imaju neke ideje, poznaju neko tržište i onda žele da investiraju tamo gde imaju znanja. Znači, to je način na koji do toga dođe. Niko vam ne kaže, evo imam pare, gde bi ja to mogao da investiram. Isto tako, ne možete privrednika naterati da se bavi jednom delatnošću, ne drugom, mora da dođe iz njega, mora da želi da uradi nešto i to obično ne ide tako što hoće da zaradi pare. Ljudi kreću u poslovne poduhvate zato što žele nešto da urade, nešto znaju, žele nešto da ostvare, a onda novac dođe ako ste uspešni u tome što radite. Tako funkcioniše na zapadu. Tako da postoji veliki prostor za dijasporu, ali da bi to funkcionisalo, moramo da uredimo sistem, moramo da smanjimo poreze. Evo recimo reforma pravosuđa. Ona je kritično važna za Srbiju. Sve smo radili. Prethodna vlada, Boris Tadić, je sproveo katastrofalnu reformu pravosuđa. To je najgora stvar koja se desila u Srbiji otkako sam se ja vratio u Srbiju. Kad urušite pravosuđe, ja ne znam da možete goru stvar uraditi po društvu. Pravili su se spiskovi sudija po kafanama, reorganizovali sudovi. Sve smo uradili osim tri ključne stvari. Pod jedan, jasni kriterijumi za ocenu rada sudija i tužilaca, pa recimo za sudije da znamo koliko može da traje spor, koliko predmeta sudija mora da reši u toku godine i koliko ukinuti presuda ima. Pod dva, ujednačena sudska praksa. Tako da po istom činjeničnom stanju ne možete dobiti dve različite presude, zavisno od toga ko su učesnici u sporu. Kad to imate, onda i ovaj kriterijum ukidanja presuda dobija na svojoj važnosti. I treći,
transparentnost, da javnost može da nadzire institucije koje sprovode zakone. Kad to uvedete, vi ste praktično rešili, postavili ste sistem gde će se pravosuđe samo očistiti od problema. Znači, u svakoj oblasti društva vam trebaju ljudi koji će dizajnirati sistem, najbolji, najpametniji ljudi sa integritetom, koji će napraviti ovaj sistem koji u sebi ima kontrole, koji ima kriterijume, koji ima tu pozitivnu selekciju i onda sistem sam od sebe radi. Ali ne možete imati ministra pravde koji ima 30 godina. Meni je jako žao, to ne ide. Ne može ni ministar financija da ima 28 godina. Vi morate da imate neko životno iskustvo duže. To iskustvo se ne uči u knjigama, to morate da steknete. Ja sam imao sreću kad sam bio mlad da budem uz pametne, starije ljude koji su mi bili mentori, koji su mi pomogli da pođem u pravom pravcu. To su zaista stvari o kojima moramo voditi računa. Takođe, ne možete biti ministar informisanja sa 28 godina. To ne ide. Rezultate vidimo. Znači, nemamo suštinsku reformu u ključnim delovima društva. Doduše, mi nemamo sad ministra za informisanje, imamo pomoćnika ministra za kulturu, čiji je resor informisanja, ako se ne varam. Evo, nekako ste dodirnuli posebno i temu obrazovanja mladih ljudi. Mladi ljudi na odgovornim mestima, zašto ne, ako su sposobni i tako dalje, ali sam sistem obrazovanja, naravno da je naslonjen na sve ovo o čemu se govorili, na ekonomska pitanja, ili ako nemo jako ekonomiju, nećemo imati ni možda dobar sistem obrazovanja, odnosno kasnije druge nadgradnje kulture, sporta, zdravstva i tako dalje. Šta učiniti s obrazovanjem? Da li je naše obrazovanje adekvatno potrebama industrijskim ili uopšte privrede naše zemlje? Ne. Imamo jedan zastareo sistem gde deca bubaju činjenice umesto da ih osposobljavamo za život koji predstoji, za privredu u kojoj treba da pronađu posao. Deca se jako rano sreću sa negativnom selekcijom i ona dolazi kroz poklanjanje ocena, gde naučite vrlo rano dete da može i bez učenja, postoji drugi način da ostvarite ono što vam je zadatak, što bi morali da uradite sami. S druge strane, imaju nerazumno gradivo, opterećene su stvarima koje im zaista ne trebaju, bubati činjenice nikom ne koriste. Znači, moramo da napravimo sistem koji će im pomoći da razmišljaju, koji će im pomoći da se snađu u svetu, i kasnije kad odemo do univerzitetskog obrazovanja takođe imamo negativnu selekciju. Ne možete imati profesore koji ne objavljuju svoje radove u važnim međunarodnim časopisima, koji učestvuju na važnim međunarodnim konferencijama. Ne možete imati profesore koji izbjegavaju zakonsku obavezu, kao profesoru da imaju te akreditacije, da objavljuju recimo u nekim bezveznim časopisima u okruženju, i tako smo se povezali Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, pa rotiramo te ljude po časopisima i nemamo pozitivnu selekciju koja nam treba. Znači, to su sve stvari koje su jako bitne da bi doveli sistem u red. Ponovo, matrica je vrlo slična. Uspostavite kriterijume, znači jasna merila uspeha, uspostavite sistem nadzora da kako pojedini profesori, nastavnici, učitelji, kako se meri njihov uspeh, i transparentnost, i onda sistem počne sam da funkcioniše. Na kraju je odgovornost svakog pojedinca da odabere školovanje za sebe u skladu sa onim čime želi da se bavi u životu. Ali dosta mladih ljudi je, nažalost, otišlo iz naše zemlje proteklih 20 godina, ali oni su školovani ovde. Tamo, negde u inostranstvu, postaju značajni stručnjaci u mnogim domenima života i rada. Mi kao narod, živeo sam u mnogo zemalja, mi kao narod nismo ni pametniji, ni gluplji od ostalih naroda. Nismo ni lepši, ni ružniji. Mi smo kao svi drugi narodi. I kogod kaže da postoji svest sa građanima Srbije, silno greši. Svako građanina Srbije, kada ga premestite u neko uređeno društvo, počinje da funkcioniše odmah, u skladu sa pravilima koje tamo važe. Što znači da nije problem u čoveku, nego je problem u sistemu. Kad imate iskrivljen sistem, kao ovaj naš, onda se ljudi racionalno ponašaju i unutar tog sistema traže mesto za sebe i svoju porodicu. Neki ljudi ne žele to da rade, pošto vide da je iskrivljen sistem, i imaju više hrabrosti da odu u inostranstvo. Oni nisu pametniji u proseku od ljudi koji su ostali, imaju samo drugačiji pristup životu, odnosno neke druge stvari su im važne i spremni su recimo da se odreknu nečega u profesionalnom smislu. Tako da
treba ispraviti sistem, treba ga postaviti na zdrave noge da ima pozitivnu selekciju, da nam daje rezultate koje nam trebaju. Nama treba društvo u kome je integritet i sposobnost važna, a klimanje glavom nije važno. Treba nam društvo u kome ćemo da se živi od rada, a ne od privilegija. Društvo u kome je važno šta znate, a ne koga znate. De posljedice trpe prevareni, prevaranti, a ne prevareni. Znači, to je, moramo da imamo sistem koji nam omogućava to i onda će u tom sistemu najbolji da dođu... Kako to napraviti, gospodine Radoviću? Zakon po zakon, oblast po oblast, institucija po institucija. Baš onako kako smo u oblasti privrede radili iz Ministarstva privrede. To nije komplikovan proces, potrebna je politička volja. Nažalost, i to je razlog zašto sam izašao iz vlade, ja sam shvatio da Aleksandar Vučić nema ni kredibilitet, ni znanje, ni želju, ni interes da demontira parazitski sistem. Zato što se čitava stranačka infrastruktura hrani tim parazitskim sistemom. On nije napravio taj sistem, napravio ga je Boris Tadić, ali ga je nasledio, on je sad na njegovom vrhu. Taj sistem moramo demontirati da bi Srbija krenula dalje, da bi dobili ovu pozitivnu selekciju koja nam je potrebna, i to je upravo ono čime se bavi naša lista. Znači, okupili smo građane koji vide gde je problem, koji veruju u našu iskrenost i sposobnost da rešimo probleme o kojima govorimo. Imali smo veliki broj građana koji je došao da da potpis za našu listu, 11.000. Mi smo zakupili prostor 7. februara. Ovi su izbori zaista naprasno raspisani, bez ikakvog pravog razloga, osim da se cementira trenutna popularnost Aleksandra Vučića, koja je na silaznoj putanji, pa je bilo vreme za izbore. Što se tiče životnih problema Srbije, tu nema ni jednog realnog razloga za izbore. Mi smo objavili to na društvenim mrežama, da tražimo potpise građana. Znači, nismo van toga išli, 11.000 ljudi se odazvalo. Bez partijske mašinerije došlo i potpisalo za našu listu, imaju veliku energiju i koliko vidimo, oni su jedini od političkih stranaka koji su u stanju da objasne drugim ljudima zbog čega glasaju za našu listu. Obećanje koje smo im dali je da bez obzira na rezultate ovih izbora, bez obzira ko će formirati vladu zajedno sa Aleksandrom Vučićem, koja će od opozicionih stranaka koje se dodvoravaju Vučiću ući u tu vladu, mi ćemo nastaviti sa ovim što smo započeli. Ovo je maraton, nije sprint. Dugoročno gledamo na ovaj problem, imamo veliku energiju, ljudi, naša kampanja se zasniva na ljudima koji razgovaraju sa svojim prijateljima, sa svojim kolegama, sa svojom rodbinom i na taj način pribavljaju glasove. Naša kampanja je epska, kako mi mislim. Pa, znate šta, koristimo društvene mreže jako mnogo, koristimo direktan kontakt, to nam je jedino što nam je ostalo. Nemamo novca, nemamo tajkune koji nas podržavaju, imamo novac iz budžeta i male donacije koje su građani dali, i to je otprilike sve, tako da smo primorani na ovakav način, ali s druge strane i godinama, zato što taj kontakt sa ljudima vam daje energiju, vidite da ljudi prepoznaju da ono što radite jeste iskreno, da imate dobre namere i da znate šta hoćete konkretno da ostvarite, i od toga i stiže podrška. Evo, gospodine Raduloviću, čuli ste ovaj znak, to je bilo 5 minuta do isteka vašeg termina u ovoj emisiji, dakle, možda još jedno 3 minuta, završnu reč. Dotakli smo se na neki način iz zdravstva, kada je reč o socijalnoj politici, kulture također, informisanje također, ali šta je vaša poruka za kraj biračima koji bi trebalo, kada izađu na izbore 16. marta, eventualno da zaokruže listu broj 15. Nama su principi jako važni, od njih nećemo odustati, mi na principima ne pravimo kompromise. Ja kao ministar privrede nisam pravio kompromise ni na jednom od principa, pa nisam dozvolio Vršačke vinograde, pa Prvu petoletku, sve stvari koje su štetne za Republiku, ni jedan Republiku Srbiju, ni jedan štetan ugovor također nije potpisan, nismo arčili novac, postavljali smo sistem kako treba, i Fond za razvoj i Agenciju za privatizaciju. Nama su važne stvari kao što je transparentnost, da više nema partijskog zapošljavanja, mora da se demontira partijski sistem, partijski viškovi, ovih 15% mora da bude otpušteno, moramo da imamo jak sistem socijalne zaštite, zdravstveno osiguranje za sve, sistem penzija koji ima socijalne i ekonomske penzije. Znači, to su stvari od kojih nećemo odustati i nećemo ulaziti u koalicije koje nemaju ove stvari unutar svog programa. Subvencionisanje je pogrešan način podsticaja privrede, treba ići na nediskrecioni podsticaj, to je smanjivanje
smanjenje poreskog opterećenja i oko tih stvari, o tim stvarima ćemo govoriti od 17. marta pa nadalje. Cilj nam je da na sledećim izborima budemo snaga koja će se takmičiti da formira vladu Srbije. Treba nam glas građana Srbije da bi nastavili započeti posao. Moj utisak da vi ne obećavate mnogo. Makar u ovom trenutku. Obećavamo teške reforme u prvoj godini, a kada formiramo vladu, odnosno uđemo u vladu koja je spremna da sprovodi ovakve reforme. To se neće desiti sada, ali očekujemo na narednim izborima. Ova vlada, odnosno kogod pobedi na izborima, nema rešenja za Srbiju. Ne možete bez demontaže parazitskog sistema napraviti bilo kakav pomak, verovati u čuda arapske, kineske, ruske pare, to jednostavno ne funkcioniše i mislim da je neozbiljno. Znači, moramo da radimo na sebi, ako sami sebi ne pomognemo, niko nam neće pomoći. Ako znamo šta hoćemo, pomoće nam i Evropska unija, i Svetska banka, i MMF, svi će nam pomoći ako znamo šta radimo, tražimo glas građana da nas podrže u poslu koji smo započeli i da nam daju priliku da ga i završimo. Gospodine Radulovićev, hvala vam što ste bili gost u ovoj emisiji i predstavili svoj izborni program. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije bio je nosilac liste Dosta je bilo, Saša Radulović.